Česte Raja, ovo je avion MiG-21. Ja sam Semi Čolić, urednik i autor emisije Sve to samo rock'n'roll koje neće biti. Opet je prolongiramo, ovo je Nesebar u Bugarskoj. Evo ja malo čeprkam oko ovog aviona, ne bi ubrzao povratak kući. Dakle, dok se avion ne popravi, nema ići kući. Eto, hvala toliko, sve vas pozdravljam sa Crnog mora, iz Nesebara, Bulgarija, prijatno doviđenja, pa.